U sportu ne ide sve kako planirate. Košarkaški klub Pirot je neočekivano izgubio u Surdulici, ali već razmišlja o novom protivniku, Železničaru. Čačak je grad košarke, a i Železničar je minulog vikenda poražen i to u gradskom derbiju od ekipe Čačak 94. Obe ekipe žele da poprave utisak i treba očekivati pravu košarkašku poslasticu. Prošlog vikenda smo igrali u Surdulici, imali smo taj jedan kiks. Sad igramo pred našom publikom i želimo da se povratimo u pobednički niz i da dobijemo Železničar kod kuće. Oni su jedna kvalitetna ekipa i ja mislim da mi imamo šanse da ih dobijemo. Kako do pobede uz onu vašu energiju, kontrolu reketa, koji je recept za trijumf? Ništa, da se borimo svi na terenu, da ginemo za svaku loptu, idemo na skok u napadu, u odbrani i to je to. Uz navijače će biti lakše. Tako je, pozivam sve navijače koji su mogućnosti da dođu da nas podrži, igramo od 18 časova u Halkej. Železničar je klub slavne tradicije u kome između ostalih ponikao i legendarni Dragan Kićanović i sada imaju tim za respekt. Železničar je klub izuzetne tradicije i o tome ne treba trošiti reči. Jedan od najkvalitetnijih i najstarijih u zemlji koji je dao more kvalitetnih igrača, trenera, da ne nabrajamo. Nama je zadovoljstvo da se takmičimo sa takvom ekipom. Ja sam čak, kažem, imao zadovoljstvo da jednu godinu provedem u tom klubu davnih godina, tako da imam i prijatelja, ali to sutra, kako bih rekao, pada u vodu na terenu. Mi ćemo dati sve od sebe da odigramo dobru utakmicu, da naši igrači daju maksimum. Treba nam ozbiljna igra, konkretna. Imamo taj hendikep sa povredom Đomlića, na neki način je to i prošlo nedeljnu utakmicu odvelo u rezultat u kom je bilo. Svi ostali igrači su zdravi i orni za ovaj derbi. Posle poraza u Surdulici trenirali su još jače i Milovanović veruje da će to dati rezultat. Mi ćemo dati sve od sebe, još jednom kažem, siguran sam da oni koji budu došli u halu u subotu u 6, će moći da vide i atraktivnu košarku i nekih poteza o kojima možemo da pričamo i da ih stavljamo na neke klipove. Šta vam je pokazao skauting, kako do pobede? Pa, oni imaju izuzetnu spoljnu liniju, miks iskusnih i mlađih igrača na centarskoj liniji. Da kažem, ima izuzetno dva igrača, ali mi smo tu malo konkretniji, pa očekujemo da tom unutrašnjom igrom dođemo do nekih lakših poena, do više skokova i do mogućnosti da pobedimo. Utakmica košarkaški klub Pirot Železničar Čačak igra se sutra od 18 sati u Halikej uz direktan prenos na našoj televiziji. Bez obzira na to, pozivamo sve ljubitelje košarke da budu u Halikej i pomognu našim košarkašima da se vrate na pobednički kolosek.